Nenad Kostov i Sara Milivojević na sceni. Nenad dolazi iz Niša, ima 28 godina, ali ima toliko? Ima. Ima. Pitam suprugu, on je u timu kod Cece, je li tako? Da si tu, Aco Pejević, prva pesma koja nam donosi ovaj Nišlija. Supruga ga pomno prati. Iako znam da ljubav nema pravila, da je osjećaj krivice imam danima, za grube reči što su upale, za ruke koje nisu znale da zadrže te tu na mojim vratima. Proveravam telefon svoj iz navike, za propušteni poziv tvoj bi dao sve. Zar nije vredna ljubav moja, ni poruke sa tvoga broja, zar mora bol u crno da me zavije, da mi je. Da si tu ba noći ove, da si tu jedino moje, da si tu da oči dušu odmore. Sva vremena, da si tu, pa makar i bio tvoja sena. Vi ste u braku, koliko već? 4,5 godine. 4,5 godine. Deca? Dvoje deca i treće na putu. Dvoje i treće na putu. Mašala, svaka čast. Šta da kažem? Da si tu, ba noći ove, da si tu, jedino moje, si tu da oči dušu odmore. Da si tu bar ovog trena, bila bi za sva vremena. Da si tu pa makar i bio tvoja sena. Da si tu pa makar i bio tvoja sena. Hvala Nenade, Nenadu drugačijem jednom izdanju što ga pamtim od ranije. Sara Milivojević iz Brčkog, Bosne i Hercegovina, u timu Ane Bekute. Bela Vilo, Svetlana Stević, prva pesma, Mama, tetka i mali rođak, je li tako to? Mama, tetka. Mama, tetka, da. Ne mogu da nakvatam svaki put. Da čujemo Saru kako je spremila ovo sa Anom. Đorđe za Saru dali glasove, svi ozbiljni. Ozbiljne pjesme. Jeste se vi isto uplašili? Malo da. Yeah.
idemo dalje. Iz Brčkog se prebacujemo ponovo za Niš. Nenad Kostov, pored mene Nenadova supruga. Ima ona sve. Supruga. Ali još nešto može da bude, je li tako? Ovo je Igor i Džej, je li tako? Umesto Igor i Džeja, Nenad sam. Kad si ja farba, Nenad? Pa, ja mislim Marta mi se ovo. Aha. Uvek kad ona kraj mene prođe, na oči padne mi mrak. Pa zaboravim ja koji dan je i koja godina. Lepa je lepa, ravne joj nema, ceo je zavela grad. Al uvek sama, ulicom šeta, ruža neubrana. Ima ona sve, noge preduge, lepo lice koji iz magazina. Kad me pogleda, srce zaigra, pa ne glava kod pecedina. Ima ona sve, lepa, lepa je, sva mi smane, ali još joj fali. Jedan kao ja, da je u snama, svojim zapali. Ima ona sve, lepa, lepa je, sva mi smane, ali još joj fali. Jedan kao ja, da je u snama, svojim zapali. Evo, ja sam prizvao četiri glase, kad sam rekao ima ona sve, samo nema glasove. I to je moja trep omiljena pesma. Ima ona sve, samo nema glasove. Sad ja još nju nisam aranžirao tu pesmu. Ali, nema veze, ne znam šta se da ti kažem. Važno je da on ima glasove. Ima ona sve, noge preduge, lepo lice koji iz magazina. Kad me pogleda, srce zaigra, pet glasova Nena dobio posle njegove druge pesme. Ponovo odlazimo za Brčko. Ponovo mlada Sara Milivojević koja ide u srednju školu i kaže umesto ono bela vila malo pre sasvim drugačiji fazon. Danijela Martinović pleše sa mnom nešto drugačije. Imam četiri loše strane, moglo bi se reći da su mane. Ljubim, lažem, pleši sa mnom, ma dobro ću ti stajati. Pleši sa mnom, takva sam i gotovo. Pleši sa mnom, još se niko nije otrovo. Pleši neće noć, cijeli život trajati. Pleši sa mnom, znam, dobro ću ti stajati. Pleši. Pet, šest, pet, šest, šest! Bravo! Bravo, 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 bravo! I ugledam ovaj sjajan rezultat za ove mlade ljude. Čestitam vam, bravo! Pevali su nam Nenad Kostov iz Niša, Srbija, osvojio maksimalni šest. Isto tako,
I za Saru Milivojević iz Brčkog, Bosne i Hercegovina, maksimalnih 6. I naravno, Ceca i Ana, izuzetno srećne i ponosne već u drugom krugu na svoje takmičare. Dobro, dajte mi backstage. Evo vam backstage. Da, čekaj, sad podeli nam taj backstage na dva dela. Da vam podeli? Mislim, na dva kandidata. Aha, evo, ovo je Nenadova supruga, a ovde su, kako beše ime devojke, Sare. Ovde su Sarin rođak, mama i tetka. Pa sad ne znam... Sarin rođak, mama i tetka. Da. Dobro. I Nenadova supruga. 6-6, ovde odlučujemo da oba kandidata idu direktno u sledeći krug. Bravo! Realno su osveženje, bravo. Ispravno i realno. Pa imali smo varijante nadpevavanja, imali smo varijante preglasavanja. I sad kogod dobije 6-6 ide dalje, odmah. Novo pravilo. Pa da. Što da ne? U principu bi tako trebalo da bude. Ali ajde čujemo malo vaše komentare, čisto onako na brzinu. Ja sam s tom odlukom saglasna jer mislim da im je mesto u sledećem krugu. Tako je. Svi mislite to. Apsolutno se slažem i u mojoj Bekutino ime. Tako je. Pošto sam ja malo ostala... Da, ja ću da kolegeicu moju dragu zamenim. Bili ste fantastični, sjajni kolege, najbolji ste na svetu. Svaka vam odluka. Dajte malo da pričamo ljudima koji su osvešili već. Jeste. Dobro, evo, ja ovako kažem. Ne slažem. Vojo. Kaži, bila je moša. Pa mora Deki da digne mikrofon da me čuje. A ne to, nego moram da čuje i ovi mora da uključe backstage. Da. Kad ja kažem Vojo, to znači da treba da vidimo backstage, je li tako? Jes, Vojo je backstage. Marko Bosanac, uključi taj backstage, tako. Evo, to je onaj tamo u režiji koji radi. Prema tome, kako se zove supruga od Nenada Kostova? Glorija. Glorija. Glorija, dođe ovde na scenu. Evo, idemo, Glorija, zajedno, sad ćemo. I ponesi nešto što treba da poneseš. Ko, ja? Ne, ti. Ti varjaču, a ona mikrofon. Dobro. Čekaj, da prvo pitam Nenada, Nenade. Evo, ja ću da uvedem priču, ako može. Tako je, može. Supruga i ja čekamo treću bebu. Bravo! Bravo! Hvala. Verovatno svi pratite društvene mreže, TikTok, Instagram, kako se zove, Facebook, baby show, otkrivanje polova i tako dalje, i tako dalje. To se danas snima, to je moderno. I meni je palo na pamet da mi tu mini žurku napravimo s vama i sad. Tako je. Bravo! Može. Super! E, a u čemu se sastoji ceo ovaj performans? Pa Vojo, bit ćeš kum! Ovako ja... Nenade, priđi napred skroz, pored Sanje stani. Kod Sanje tu, da. Evo, izvolite. Može i Sara da priđe. Saro, priđi s druge strane. Saro, priđi, Saro. Da, to je moja supruga. Četvrti mesec. Inače, personalni trener, pa tako i... Bravo i za Saru, bravo. Kao da nije četvrti mesec. Pa Sara ne izgleda kao da je u drugom stanju. Da se ne vidi da je trudna. Treća beba. I sad u ovom balonu se nalaze ili roze balončići ili plavi. Ja ne znam ko je pol. A što ti ne preuzmeš? Znači, saznajem u isto vreme i vi i ja. A ona zna? A ona zna, da. Aha, okej. Pa ona je morala da sazna. Čekaj, ti ne znaš. A, čekaj, imam i... A ti ne znaš. On ne zna. Da. Nama je supruga javila za to, samo da znate, to Nenad ne zna, ali evo sad je saznao pre ovoga da će ovde otkriti pol deteta. Kako znamo da li je muško ili žensko? Po boji. Ako je plava boja, dobro, znači da je muško. Ako je plava, muško. Tako je. Ako je roze. Ako je roze boja, znači da je žensko. A recite nam koga već imate kod kuće? Imamo i dečaka i devojčicu. E, pa lepo. 3-4 godine. E, dobro, sad čekaj, plako. Kako beše Glorija, kako je ime? Glorija? Glorija, da. Šta bi ti voljela više? Dobiješ sina i čerku? Sve jedno. Sve jedno, stvarno. A šta kaže Nenad? Nenad. Pa, čerku, bre. I meni je sve jedno. Čerka, čerka, sin je sin, ja stvarno ne kažem ništa, mislim. Ali bi volao da je sin, ali bi volao da je sin, vidim ja po tebi. Pa ne. More da nisu dvojke, da vidimo sad, ajde. Ništa. Hoćemo na 3, 2, 1, svi. Ako može, mala pomoć. Može! Pazite! 3, 2, 1! Sada!
Znači, trojke. Eto ti ga bata, otpada oko, a? Pa ponosni, oče, šta kažeš? Ja sam mislio da je dovoljno. 2-1 za sinove. Ovo je tek iznenađenje. Pa uvek iznenađenje, bravo. Eto, i vi ste nama priredili iznenađenje, nismo imali ovakvu, ali sličnu situaciju. Nenade, pa poljubi ženu. Samo bravo i napred. Poljubio si se. Poljubio je Cečo. Pa svaka vam čast. Hvala svima. Gloria, veliki pozdrav za tebe, svaka ti čast, troje dece. Pa vi ste stvarno, nema šta, natalitet raste u ovoj zemlji. A što se tiče Nenada i Sare, mi vam čestitamo, evo, ceo živi. Idete u treći krug i to je to. Živeli i nekaj se sreće. Hvala. Vidimo se. Bravo još jednom. Hvala na ovome. Uživajte, uživat ćemo i mi, evo. Neke lepe stvari, neki novi mladi ljudi bit će u okviru ovog takmičenja. Sve najbolje.